Dobar dan prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću napraviti sok od tikve, bundeve. Ja sam ovdje pripremila, evo to je ova domaća zelena tikva. Bundeva je vrsta tikve, spada u istu biljnu porodicu kao i krastavci i dinje. Od tikve, tj. Bundeve se mogu praviti i slatka i slana jela. Tikve su, kao što znate, veoma hranljive. Bogate su i brojnim i vitaminima, mineralima, kao što su vitamin C, vitamin B, B1, B2, B6, folnim kiselinama, kalcijum, gvožđa, beta-karoten. Stvarno jedna izuzetno korisna namirnica koje preko cele zime ima, dobre za imunitet organizma. Ja često ovaj sok pravim svojoj deci, jedan prelep gusti sok. Za sok koji ću praviti mi je potrebno oko kilogram tikve, bundeve i seckaću na kockice. Sitnije može kockice da bi se i brže skuvala. I stavit ću jednu malo veću i dublju šerpu. I seckala sam ovako, evo, na kockice i sipat ću litar i po vode da ova tikva ogrezne u vodi. I kuvat ću je negdje oko 20 minuta da baš lepo omekša. 20-30 minuta, 15, sve zavisi na kolike komadiće ste sekli i od same tikve, to jest bundeve, zavisi. Kad se skuva, onda ćemo da vidimo dalje postupak. Spasirala sam je, dobila sam jednu kremastu, gustu smesu i u to ću dodati 1,5 limontus. Dodat ću i 500 grama šećera, kristal šećera. To ću malo samo da promešam. I naliću sa još 3 litra vode. Sada kad sam nalila još 3 litra vode, uključit ću i sve zajedno sa šećerom i vodom ću da kuvam jedno 20 minuta. Znači da ključa 20 minuta. Sok je ključao nekih 20 minuta. Sada ću da ga isključim i ostavit ću da se skroz ohladi. Sok od bundeve se ohladio i sada ću u sok sipati jednu bočicu ekstrata od kajsije. Ja sam pravila sok od bundeve i stavljala sam ekstrat od ananasa, od naranđe, od kruške, ali verujte, najlepši je sa ekstratom od kajsija. I moja deca najviše vole kad je sa ekstratom od kajsija. Vi po vašem ukusu, znači možete dodati bilo koji. Znači jedna ova bočica ide na ovu količinu soka. A ako pravite duplu meru, onda ćete staviti dve. Ja nikada ne pravim veću količinu. U sok ne stavljam konzervans. Ne stavljam u zamrzivač, u flaše, mi to popijemo za nekoliko dana, hvala Bogu, ima nas u kući, pa to brzo i ode. Sipat ću sok u flaše i stavit ću u frižider. Sipat ću prvo u čašu. Ja sam pravila sok i sa bundevom koje je narandžaste boje, pa onda bude i jača boja soka. Međutim, nema veze. I evo, i ovako je prelep sok. Prelep ukus, stvarno. Ja bih vam toplo preporučila da probate. Osvežavajući, a ujedno i veoma zdrav. Nadam se da ćete napraviti, videli ste, ništa komplikovano, ništa teško, veoma brzo se pravi.
Želim vam svako dobro i prijatno do sledećeg videa. Veliki pozdrav!